U organizaciji omladinske inicijative, čiji su nosioci bili Uroš Urošević, Dejan Veselinov, Mihajlo Smuđa i Milan Stojanov, organizovan je turnir u odbojci na pesku na nedavno renoviranom terenu u Barandi. Na turniru je učestvovalo 10 ekipa iz Barande, Glogonja, Sakula i Sirkerina, a za najuspešnije ekipe su obezbeđene medalje. Sponzori su bili opština Opovo, mesna zajednica Baranda i lovačko društvo Šnjep iz Barande. Ovo je već treća godina kako organizujemo, treće leto kako organizujemo odbojku na pesku, turnir na odbojci na pesku. I obratili smo se većniku Aleksandru Veselinovom, koji nas je uputio ka predsedniku opštine, gde nam je pomogla mesna zajednica Barande, opština i lovačko udruženje Baranda. Organizujemo ovo već, hteli smo da organizujemo najviše zbog druženja svih nas i zato što organizujemo se, složni smo dosta i uspemo da se skupimo i hteli smo da organizujemo malo veću manifestaciju da dođe što više ljudi i što više naših drugara, da se malo više družimo, jednostavno, eto, to je bio ovaj cilj. Želeo bih ovom prilikom da se zahvalim prvo mojim najboljim drugarima, jedan od njih mi je brat Dejan Veselinov, drugi je Milan Stojanov i Mihajlo Smuđa, koji su sa mnom bili uz sve ovo i bili smo jednostavno zajedno za sve ovo da se organizujemo i sve je uspelo na kraju. I da se zahvalim svima koji su nam pomogli da se organizuje ova manifestacija. Prisutna omladina je bila zadovoljna organizacijom, a za sve prisutne je bilo obezbeđeno besplatno osveženje, roštilj i sladoled. Odličan, brate. Odličan, super. Dobar. Super je sve. I organizacija i sve je stvarno super. Da pohvalim samo organizaciju, baš je savršeno. Takođe, pored odbojke i pored toga što su sredili teren za odbojku, su takođe obezbedili i besplatnu hranu i piće za učesnike i za gledalce. Turni su obišli predsednik opštine Miloš Markov, njegova zamenica Anka Simin Damjanov i opštinski većnik Aleksandar Veselinov.